Popularni pevač Radiša Trajković, na vas svima poznati kao Džani, gostovao je u emisiji Razotkrivanje na Republika televiziji. Pa tako je ispričao i mnoge stvari, a onda je i rekao da ima problem sa šećerom. Slađa je samo došla kod mene i rekla da mogu da umrem. Ja je pitam šta se dešava, što se uspaničila, ona mi je objasnila da je jedna žena u bolnici kada je išla da vadi silikon iz usana, rekla da ja ako imam šećer ne sem da okusim alkohol. Napunila joj glavu, ko zna čime sve. Slađa se uspaničila, počela je da mi priča da hitno odem da proverim sve u telu, tako da sam na kraju to i uradio. Oni su naime sedeli u restoranu jednom prilikom dok je prolazila devojka koja se pozdravila sa njim, a Slađa je odmah pitala odakle zna tu devojku. Ja kažem Slađi, ih ljubavi kad sam bio sa njom pre 15 godina. Pita me Slađa pre koliko? Ja kažem ima 15 godina sigurno, a Slađa me onda pita koliko smo mi u braku. Ja kažem sebi, ja u Džani sedim miran budaletino. Ispričao je popularni pevač i izazvao osmeh po komentarima.